Ništa, pre svega bih čestitao gostima na fer i korektnoj igri, jedna onako jako dobra sadržajna utakmica obe ekipe, možda rezultat baš i ne oslikava pravo slanje na terenu, jer svakako igrači Novog Sada su pružili jednu jako dobru partiju sa jako dobrim trenerom, ali eto u nekim situacijama kao i ostalom i nama prošle nedelje, što neke situacije kod jednog rezultata gde smo vodili i dobili smo gol, na kraju u 90. minutu, a imali smo pre toga 2-3 zicera, bukvalno da pobedimo, a eto, neke šanse se ne iskoriste i onda rezultat ode u drugu stranu, ali u svakom slučaju jedna tvrda, čvrsta, neizvesna utakmica na početku, da kažemo odlične, dve ekipe su se sudarile i eto, na kraju mi smo bili danas više nego raspoloženi, gde je rezultiralo jednim sjajnim rezultatom i sjajnim golovima i dečaci su pokazali onaj pravi karakter koji treba da bude prisutan svaku utakmicu i to neko zajedništvo, drugarstvo i eto, nagradilo ih je šest golova, su postigli šest sjajnih golova. Tako da idemo dalje iz utakmice u utakmicu. Ovo smo arhivirali, sledeće kolo, sledeća prilika za isto rezultat, dobar. Tako da otprilike to je to. Još jednom čestitke ekipi protivniku na fer i korektnoj igri i čestitke mojim igračima na sjajnoj borbi, na sjajnim golovima, na sjajnom ponašanju, što tako treba da bude, malte ne svaki put.